dobrodošli ljudi moji u moj novi video. Danas ćemo pokazati moj novi video. Idemo tamo na onu klupu, ljudi moji. Dođi, možeš. Ljudi moji, nemojte čuti ovog malog. Nema to veze. Ljudi moji, prvi put pokazat ću vam moj grad. Čo će biti peta epizoda, to će biti. Ljudi moji, a u 15. epizodi ćemo pokazati nešto specijalno. Ljudi moji, dođi malo brže, kamerman! Ljudi moji, kao što vidite, treća epizoda će biti... U trećoj epizodi će biti, kao pokazat ću vam moj grad sa mojim kamermanom, a ne kao kamermanom nećemo pokazati. Ajmo ovdje da sedimo. Da vam kažem kako sam ja, i moj drug Mateo, pokaži ga. Mateo, šta imaš da kažeš za moj YouTube? Ništa, šta ima? Dobro, on nema ništa. Dođi ovdje, Mateo. Ljudi moji, kao što vidite, ja sam Aleksa, zovem se. Ja se zovem Aleksa, ja imam 10 godina, ljudi moji. Idem u 4. razred, dobro, šta vam zanima? Ti? Kako zoveš? Mateo. A dođi ovdje na ovaj. Mateo se zovem, idem u 2. razred i ništa. Dobro, on ide u 2. razred i nešto. Ljudi moji, sad ćemo da sedimo, čekajte da vidimo, dobro. Kako zove, pišite u komentare šta hoćete da radimo za video. Moj kamerman sada se smeje, ne znam zašto. Nećemo pokazati kamermana do 15. epizode. 15. epizodu ćemo pokazati svakoga. Moj drug, još jedan, Viktor se zove, on je otišao kući samo da jede, opet će doći kući. I sada, ljudi moji, ićemo plus u Valja, malo negdje tamo, ali ne u ovoj epizodi, u drugoj epizodi, ljudi moji. Ja se nadam da se uživali u mojoj prvoj epizodi, znam da je jako mala. Ljudi moji, ja sam Aki i ja sam Napolje.